kažem samo ono što se kaže čast i zadovoljstvo. Jednostavno, ovo je neki novi nivo u kojem bi trebalo da se nađe ne samo svaki mlad čovek koji je željan novog znanja u oblasti narodne igre i tradicije, već jednostavno svako ko hoće negde u sebi da napravi neku spojku sa onim što on jeste, što su njegovi preci bili, šta hoće da bude ovde u ovom novom okruženju, u novom životu, a da ostavi trag svojim potomcima, da znaju kojom linijom idu, šta su i ko su, da im probudi ono genetsko nasleđe koje svi mi imamo, i zbog toga smo i krenuli da radimo ove seminare koji produbljuju i proširuju ne samo ono suvo znanje u poznavanju materije, nego jednostavno proširuju neke vidike, proširuju u skladu sa vremenom, sa životom koji je evo, ne na pragu 21. veka, nego u 21. veku, u skladu sa svim onim očekivanjima šta će nas čekati u nekim sledećim decenijama. Tako da, jednostavno, taj neki novi model, novi okvir, pre svega saznajni, mislim da će biti motivacioni faktor svim mladim ljudima ovde u Nemačkoj da pokrenu sebe, svim roditeljima da usmere svoju decu i svim tim mladim ljudima jednog dana da svojoj deci kažu da im je možda vetar u leđa bio neki moment kad su shvatili da današnji način života podrazumeva ne samo život u skladu sa tehnikom, u skladu sa brzinom kojom ceo svet i se okreće i živi i napreduje u svim mogućim pravcima, nego i neki pravac iz koga smo došli da crpimo neku energiju, saznanja, da jednostavno ne idemo samo napred, a da ne ostavljamo ništa iza sebe. To smo dužni ne prema sebi i svojoj djeci, to smo dužni prema svojim precima i smatram da će se svako onda mnogo bolje snaći u bilo kom okruženju, u bilo kojoj zemlji, jer onda će moći da sebe, da bude smiren, svestan koji i šta je. Ovo je naš deo ovde posla koji smo mi, nadam se, uspeli da polaznike seminara približimo narodnoj tradiciji. Podrazumevao je pre svega edukaciju i obuku na koji način i kako da priđu našoj deci ovde u dijaspori, da im usade pre svega ljubav prema tome šta je narodna tradicija i narodna igra, da oni budu potpuno spremni i obučeni jednog dana da mogu da prenose znanje, jer to znanje sada se prenosi isključivo na taj način, u takozvanim veštačkim uslovima, u sali, u ansamblima, više na terenu i u tradiciji, retko gde se prenosi sa kolena na koleno, i strašno je bitno da onaj ko to radi bude dobro obučen, dobro pripremljen, da na svim nivoima bude spreman da prihvati odgovornost onoga što se stvaralo sa kolena na koleno decenijama i generacijama, da ne bi napravio grešku da se to izmeni ili, i ako se menja, da ne bi napravio grešku da to nazove tom tradicijom toga vremena, ne jednostavno u korak sa vremenom da ide i materija, a da znamo ko smo, šta smo, odakle smo došli i kako su se generacijama prenosila ta znanja. Mislim da je to veoma bitno i mislim da je važno i mislim da na ovaj način ćemo napraviti prihvatanje, sažimanje nečega što se zove nukleus ljudi koji će početi da rade jednog dana u ansamblima širom Nemačke, a na taj način ćemo pokrenuti kao talas u moru koji izaziva ostale talase i nadam se u svim pravcima zrakasto raširiti ono što je pozitivno.